proșpantim svoje detinjstvo vorano. Veliki sanjar i umetnik, čuveni Milanče Radosavljević, od malih nogu znao je svoj pravac. I tada nije ni slutio da će postati legenda narodne muzike. To mi je najlakše da vam kažem, a i najteže. Ja pojma nemam zbog čega sam ja počeo. Ja sam jednostavno, kako sam se rodio, sam samo, kako sam počeo da idem nogama, prohodao i ovo, ja sam počeo da pevušim i da tako. Vrlo sam rano počeo da pevam i da sviram. Vrlo rano sam znao neke pesme, teške neke pesme sam znao. Moj deda još pevao neke pesme, ja sam to već naučio i tako, ne znam šta je to, da li su to geni, šta je to u pitanju. U izreku da čovek ne stvara svoju sudbinu, već je samo prihvata, uverio nas je Milanče. Ja sam treće dete kod majke, jedno je rodila mrtvo, za vreme rata ja sam rođen u naivu, za vreme, ne mogu vam objasniti, to je vrlo teško vreme u ratu. Ja sam rođen, jedno dete moja mati rodila mrtvo, drugo umro, ja sam treći. Onda je ona pobratimila, pre nek što sam se ja rodio, nekoga čoveka koji je tamo bio kovač i kovao je nešto po starom srpskom običaju i tradiciji, to se stavi pod jastuk, ja, meni i tako dalje, nema veze. I kad sam se ja rodio, on je donao i stavio na kolevku 500 dinara prvih onih, to su prve pare koje su bile u novoj Jugoslaviji, i rekao da mi kupi harmoniku. Pazite, to je on rekao majci, ja tad nisam to, za to znao, pa ja sam tad imao nekoliko dana života. Šta, da li je to sudbina, šta, otkud ja znam šta, uglavnom ja kao da mi je stavio žig, kao da mi je stavio etiketu, šta ću ja biti u životu. I ja sam samo volio, iako sam rođen sa neispravnim rukama, ja sam samo volio da svira. Nemam, iskreno da vam kažem, ja nemam pojma zbog čega sam, da li je to, ja eto, imam razloga da verujem i u sudbinu. Nakon višedecenijske karijere, za mlade kolege ima samo jedan savjet. Deca ima talentovane, ali deda da vam kaže jednostavno, bez škole nema života. Ako mislite nešto da budete u životu, mora završite školu. Vi ste išli, jer tako išli ste u školu, na fakultet i tako dalje i to. Ovi dečaci i novi klinci hoće da pevaju bez ikakve škole. Može, ali nije to. Doguraće do jednog nivoa. Tu staju i odatle mrdanja nema. Ako nešto zarade u tom intervalu, zarade, ako ne zarade, neće valjati. Takav je proces. Inače, škola je zakon. Da se ide u muzičku školu, nižu, srednju i tako dalje. Ne mora na fakultet, ali nižu, srednju školu, muzičku. Obavezni su da završe svi svirači i pevači da bi bili, da bi mi verovali. Jer da vidite, bio sam na koncertu nešto, bilo dodala nekih nagrada u Smederevu i tamo su četvoro njih iz muzičke škole dece odsvirali i otpevali. Ogromna je to razlika u odnosu na ove. Ovi imaju samo puno snage i puno galame. Prave pesme nemaju rok trajanja, a to nam je Milanče i potvrdio. Teško je to nabrajati pesmu po pesmu, ali taj pravac tih šumadijskih pesama, lepih pesama, pevao Tozovac, pevali im braća Bajić, lepe srpske pesme, ide bila Lajkovačkom krugom. I mnogo lepih pesama, onih, vidite, pesma, vi kad sedite u restoranu, ako niste opušteni, ako ne uživate s pesmu, ako neko peva tako silovito i grsovito da vas ovdje nešto drži u želucu, to nije uživanje. Mora budete opušteni da ono uživamo. Eto su lepe srpske stare pesme, ne stare. Pesme se ne dele na stare i na nove, nego na dobre i na loše. Da, ne postoje stare pesme, sve su pesme koje su dobre, one su večito bile dobre i ostaju dobre, koje nisu dobre nikad nisu bile i neće biti. Muzički počeci ove legende potvrđuju ono što mnogi misle, da se vreme na estradi deli na nekad i sad. Nisam ja imao ni neke specijalne tekstopise, ni neke specijalne, ni neku pomoć. Meni je trebalo, ja sam bio nepismen muzičar, meni je tada trebala pomoć.
Meni trebala pomoć da mi neko pomogne, ja nisam imao koga. Malo u studiju ove kolege, imao sam i ja puno grešaka, ali ja sam se učio, ja sam bio mlad kao vi, ali vi ste bar obrazovani, ja sam bio neobrazovan. Zato ne savjetujem nikome da bez muzičke škole, ne uzimaš mikrofon džabe, nisiš u muzičku školu, ne znam, ne može da mu objasni šta je distonans, šta je pola tona, šta je ton, šta je dvovisilica, šta je stizilica, šta je retardando, riletando, šta su usporavanje, ubrzanje i tako dalje. Ne možeš da pričaš sa njim. Inače, ja sam večito svirao sa, imao sam svoju ekipu, svoj orkestar, bili su to dobro razni svirači, muzičari, dobri koji su svirali u raznim orkestrima. I svirali smo te svadbe i tako smo se učili. Prosto mi smo praktični, ja sam prosto praktično kroz praksu naučio da sviram i da pevam. Zanimalo nas je i koje pesme mu najčešće poručuju. Najviše se sad traži da bih ovo malo života, Ustala je majka rano. Inače, ranije je bila Žena plave kose, bila jako slušana pesma. To je bila prva pesma koju sam ja napravio. To je moja pesma i tako sa kojom sam ja ono debitovao kao kantautor. A izvor njegove inspiracije uvek je bila samo ljubav. Ljubav pokriva sve, a osobito pesme. Pesme su sve napravljene zbog ljubavi, zbog neke ljubavi. Ako nisam napravio ja, napravio je tekstopisac koji je pisao tekst, on je napravio zbog ljubavi, a ja sam mu samo doneo tu pesmu na onaj način koji sam ja umeo, znao je ono.